jedan da, princip. Moramo nažalost da završimo. Kad su pitanje medijske manipulacije, lešinarije o kojima pričate, mi smo to uopšte kao narod iskusili, konačno Račak imamo posljednji slučaj. Tako je. Iz koga bojim se ja da ne budemo mi neki Račak sa svim nalazima i dokumentacijom i sa medicinskom, pa posle 10 godina treba da se ranta izvine, nije to bilo i tako dalje. A onda je kasno, već smo dovoljno uništeni. Naše iskustva sa medijskim manipulacijama su nažalost dugotrajna, ona traju već decenijama. A ovo što se sad s nama, s našom porodicom dešava, to je samo jedan nastavak manipulacija koje se vešto rade i kojima se servira jedna istina koja sa pravom istinom nikakve veze nema. Verujete li u svoju državu? Verujete li da će da vam neće oteti sina? Verujem u dobre ljude, dobrih namera, svih profecija. Institucije su jedno koje ja duboko poštujem, ali u njima rade ljudi, da se, što kaže, sve ispoštuje kako treba po pravdi, jer sam se zaprepastila od hajke i posle tajac. Da. Znači, on je tamo gde jeste u zatvoru, danas isto tako opet mediji i ne bi vola, ne treba afirmativno, treba istinu. Razumete, a ne nečiju želju i stalno ide fama. Fama dela, proširenje dela. Potrta je sva njegova prošlost kao i naša, a i budućnost. Njegove 3 godine i ova 4. On je u tajmingu maknut sa terena, maknut ovde da bi nešto nastavio. Znate šta znači za jednog dečka koji zna samo da se bavi sa sportom, da čita i da se druži, koji je dobronameran, šta znači i sada da leži. Da, negde ste rekli, to govori o toj sinhronizaciji, onog dana kad je vaš sin odveden u zatvor, tog dana je bila kamera jedne televizije koja je pre vas znala da će on biti uhapšen, to je ono što, da kažem, nije dobro, ali nažalost i te stvari su se dešavale u prošlosti. I montirane slike isto na mediju, gde su snimali tako montiranu žrtve. Ja vam se zahvaljujem što ste bili gost ove emisije, verujem da će i vaša iskrena ispovest doći duši do onih koji odlučuju, da kažem, i o sudbini vaših sina, i niko ne traži da se bilo ko oslobodi ako je kriv, svi se zalažemo za to da dođe do pravičnog suđenja i verujemo u Boga i verujemo u Svetog Nikolu koji vam je pomogao. Koji nam je doneo bar danas ovu lepu vest. Postoje neke stvari koje nisu u rukama. I vama na pozivu i da kažem da smo uputili naše pismo jedno koje, što bi rekli, stručno cenzurisano i što sam zahvalna profesorima pravnog fakulteta isto, da prateći slučaj su gledali isključivo stručno šta je tu, kakav je tu pravni vakum i zašto na pamet i zašto unapred, znate, toga se ja plašim, moram da kažem kao majka, zašto ima potrebe, jedno je proces za dokazivanje, jedan Guantanamo je preležao, ali zašto opet unapred, ne treba unapred, mi smo poslali svim poslaničkim klubovima uz poštovanje i uvažavanje, a čuli smo od naših sugrađana, jer u toj borbi nismo ni gledali pretnji kidnapovanje u svu njegovu prijavu, da je legalno prijavljen i da se sve odaziva, da veruju pravni suverenitet svoje zemlje. Odgovorili su i Demokratska stranka Srbije i radikali i Nova Srbija javno, ne znajući nas, znači kao pravi predstavnici svojih građana u Skupštini, videći da je to problem o kom treba raspraviti, da je to jedno pitanje koje podvlači druge stvari, da ne bude naš sin neka kolateralna šteta. Hvala vam što ste bili, držite i da, verujemo u neke više stvari, u mnogim stvarima ne odlučuju ljudi, odlučuje Bog. Hvala vam što ste bili gosti ove emisije. Ja se izvinjam, ali moramo privesti kraju. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili večera sa nama. Repriza ove emisije u nedelju u 18 časova. Ostanite i dalje uz televiziju Palma Plus. Prijatno i laku noć. Hvala vama. Laku noć. Hvala mnogo. Laku noć.